Vrlo kako to da Srbija miruje? Vrlo jednostavno, zato što ljudi više nijukoga ne veruju. Apatija, sve te vođe koje se pojavljuju, vrlo brzo se potroše i sve to. Srbija je apatična, skupe se na tim protestima, onda ove službe bezbednosti ubacuju razne tu podmetnute likove i sve to. I onda, to je kao kad neki balon ti stalno isaćemo, evo ovo 1,5 miliona, to je stotine i stotine puta se hodalo i šetalo, to je puklo sve. Znači, takva je atmosfera došla, takvo je vreme došlo da je sve razbijeno. To je takozvana atomizacija građana. To sam te pitao za duh vremena. Da, atomizacija građana, niko nikome ne veruje. I sad su ti protesti posle neka vrsta manekenstva, da budeš viđen ovakav, onakav, sve to, gde ti suštinski osjećaš, jer znate šta je razlika među protesta i žrtvovanja? Taj koji dođe da protestuje, to je, i uvek ide ona priča da neko ne bude povređen, tako dalje. Znači, ti moraš da se žrtvuješ, da budeš spreman da primiš šamar, da primiš pesnicu, da primiš ovo, da primiš ono. I to je razlika među ljudi koji su stvarno spremni da promene poredak, da se sukobe, da daju primer i sve to. Znam ja kad smo mi bili Pravda za Davida, kad nas je policija tukla i sve to, i baš su meni rekli, znači, i ako nas prebiju, to je dobro, jer će da ode poruka da se borimo. Mi ako ovako s nekim cvećem mašamo, to je bez veze. Znači, čovjek mora i neke batine, sad ovo pričam čisto politički, mora da dobije i ostalo, da bi se nešto promenilo. Bez žrtve, bez rizika, nema. Pogledajte ove ranije proteste, ranije revolucije, mislim, ono, recimo ta 68. ili posle, ili naravno, da ne pričamo o ovim istorijskim primjerima. Tu su padale glave, ali se nešto i menjalo. Sad je to svakog slika, neko te nagazi, ti ga slikaš na Instagram ili nešto, ideš. Znači, svakog tu snima, ti tu nemaš prilike, uopšte, osjećaš se bez veze na tim protestima.